Srbija je ugovorom obezbedila gas za naredne 3 godine kao i uvoz struje, tako da je vlada uradila sve što je u njenoj mogućnosti kada je u pitanju snabdevanje energentima za predstojeću zimu, kaže za televiziju Bela Mi ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Kada god vlada Republike Srbije planira zimu, ona uvek mora da planira sa onim najgorim scenarijom. Dakle, najgora zima, najteža zima, tako planiramo i tako se pripremamo. I tako to radimo i ove zime. E sada, ova zima je specifična po tome što, kao što sam rekla, postoji puno faktora koji apsolutno ne zavise ni u jednom jedinom koraku od Republike Srbije. Stvari koje se dešavaju u Evropi, u odnosima Rusije, Evrope, Rusije, Amerike, Amerike i svih drugih, sami lanci snabdevanja, na kraju krajeva svedoci smo svega toga, cene električne energije su preko 350 evra po megavat času, cene gasa su danas na berzama 1500 evra na 1000 metara kubnih, dakle cena nafte je preko 100. Cene energenata mogu da budu samo više, dodaje ministarka. Ali Srbija je. Dakle, što se tiče gasa, obezbedila ne samo svoj dugoročni ugovor, kad kažem dugoročni, srednjoročni ugovor na 3 godine, kojim smo nabavili godišnje 2 milijarde metara kubnih gasa. Srbija je zakupila skladište gasa u Mađarskoj sa 0,5 milijarde metara kubnih gasa. Srbija puni svaki dan Banatski dvor u onom delu koji je srpski deo Banatskog dvora, pa mi sada već imamo, dakle, negde za 50-ak dana mogućnost da koristimo Banatski dvor, ako eventualno se desi bilo kakva vrsta prekida. Dakle, Srbija je sa te strane obezbedila što se gasa tiče sve. Vlada Srbije pomaže na svaki mogući način, dodaje ministarka. Dakle, i javno preduzeće Srbija gas i elektroprivredu Srbije. Vlada Srbije omogućila EPS-u da može prvo da uvozi ugalj, jer mi nemamo dovoljne količine uglja zbog svega što se dešavalo prethodnih godina. Vlada Srbije pomogla elektroprivredi Srbije da može da uvozi i struju. Dakle, sve što smo mogli da uradimo kao država, dakle, mi smo uradili. Ministarka još kaže da je vlada razmotrila sve scenarije da reaguje u kriznim situacijama, ukoliko nekog energenta ne bude bilo.